Evo, dragi mi YouTubeovci, napravio sam pitu. Znači, ide sir, ide kisela voda, ide jaja i tu sam ovako sve onako zgužvao kore. I super. Evo. Biće to dobro. Prava pita. Četiri godine napravio sam sam pitu. Šta? Treba samo kisela voda, treba sira, ja sam to sve mikserom, evo ovdje imam mikser, to sam sve mikserom izmiksovao, stavio, bez kisela vode ne ide. Znači kisela voda, sir i jaja. Jaja se prvo izmute, sir se izmuti i doda se kisela voda, da nadigne. I bez jaja ne može ni bez kisele vode. Eto, ja sam to uradio vrhunski. Vrhunski sam uradio. Sad mora se peče. Pa polako. Polako. Kale kitchen. Sam sam napravio pitu.